Dobar dan, poštovani gledalci. Vreme je za najnovije vikend izdanje emisije What's Up. A za vas spremili smo ove priče koje gledamo u nastavku. Naslednica Šabana Šaulića, Ilda Šaulić, rešila je da obraduje svoju publiku solističkim koncertom u Beogradu, koje je zakazala za 10. oktobar, gde će pored svojih hitova otpevati i hitove svog pokojnog oca. A na konferenciji za medije nam je otkrila da već ima veliku tremu. Za vašu novu numeru. Kakvi su utisci bili kada ste snimali, pošto vidimo da je jedna prava letnja pesma, i generalno, što očekujete od publike kada bude čula ovu numeru potpuno drugačijom aranžmanu? Pa iskreno, kao i sve ovo do sada već što smo uradili, ovo je četvrta pesma po redu. Eto, komentari su takvi da, ja kažem, to je nova pesma, u stvari stara pesma u novom ruhu. I jako mi se dopada, prosto mislim da je prave onako letnja, muzika je fantastična, tako da sam zadovoljna. Ono što je, eto, vi ste imali privilegiju prvi da vidite taj spot danas, i ono što je za mene negde posebno jeste što je moja Ema u tom spotu, i nekako, ja kažem, svako se zahvaljuje nekome za ljubav u životu, da li su to prijatelji, da li je to suprug, da li je to partner ili momak ili kako god, ali u ovom slučaju ja se njoj zahvaljujem na njenoj toj iskrenoj divnoj ljubavi. Kako ste rešili da prepevate očeve pesme? Pa, mislim, to je ideja koja je negde kod mene prisutna već 4-5 godina, ali eto, sad je nekako došao trenutak, mislim, trenutak koji već treba, boga mi, 2 godine smo mi u tom procesu, Aleksandra Kovač i ja, i nekako, eto, to postepeno ide, već 4 numere su gotove. Volela bih da to onako uobličemo u jedan album koji će verovatno do kraja godine biti gotov, ali je jako teško izabrati njegove pesme i uopšte ih ubaciti u nešto drugačije. Ali ja mislim da do sada da su to onako baš bile dobre pesme koje sam izabrala, koje su mogle da zazvuče i drugačije, i evo, kao što ste i danas imali prilike da čujete, da može to da bude, eto, šta su u stvari jako dobre i kvalitetne pesme koje mogu da se prilagode u različite žanrove. A kako ste došli na ideju da snimite baš za ovu pesmu ovakav spot? Pa nekako mi je melodija je takva, nosi, letnja, veselo, i prosto je negde bilo logično da budemo negde na moru, to je bila ideja. Vedad Ješarević je radio taj spot i prosto smo se lako nekako razumeli i sve je nekako išlo lako. Ja kažem, eto, ovako divan spot je nastao za, eto, nepunih 5 sati, ali stvarno izgleda odlično. Ilda, evo, najavili ste i 10. oktobar MTS dvorana. Pričalo se o tom koncertu dugo i ja mislim da je naš kolega Dušan pominjao Topčiderac. Ne, svašta sam ja nešto pominjala, iskreno, i eto, već 2 godine u stvari pričamo o tome da bi bilo lepo da se ponovi, ali eto, nekako, sve ima neko svoje vreme u životu. Ja kažem, kao i pod mene, mislim da je ovo sada pravi trenutak, pogotovo što su i ove pesme tatine nekako lepo zaživele, slušaju se, i mislim da je vreme, eto, posle 6 godina, i pravo da vam kažem, razmišljali smo i o Topčidercu i o nekom otvorenom prostoru. Nigde ja tu sebe nekako nisam mogla da zamislim, i definitivno mesto koje je onako najviše u stvari negde mene privuklo jeste MTS dvorana, i pravo da vam kažem, imam ozbiljnu tremu, pogotovo što stojim ovde na ovim daskama i razmišljam o tome ko je sve imao koncerte ovde u ovoj dvorani. I negde znam, i dok sam mlađa bila, uvek je to bila asocijacija. Ili idemo, što bi ja rekla, u dom sindikata, ili ideš u Sava centar da slušaš neke koncerte. Sad, naravno, imamo i arenu, pa to je opet neka isto velika, ozbiljna stvar. Ali za mene, onako da su mi svi tu i da je tako intimna atmosfera, mislim da je ovo idealan prostor. Zašto baš da si Marina Tadić ove godine ima? Jeste, i Makica ima, u decembru znam, sve znam, i dajem joj maksimalnu podršku i želim da to bude baš onako kako ona hoće. Znači, ti ćeš biti prva koja će s njom podeliti utiske i reći... Pa sigurno, da. Pa generalno ja sam prvo mislila da bi, eto, kao septembar bio isto lep mesec. Poštovani gledalci, sada prelazimo na deo kada ćemo pogledati o kome se to najviše pisalo na društvenim mrežama i portalima. Pevačica Mija Borisavljević proslavila je 40. rođendan. Nije posebno obeležavala ovaj dan, već je samo uz fotografije sa svojim ćerkicama zahvalila svima na čestitkama. Napisala je sledeće:
Hvala svima na toliko lepim željama, porukama, poklonima. I šta ja više da poželim? Sada kada sam upisala četvorku ispred, ostaje mi samo da vidim zašto se kaže da su to najbolje godine. Živjeli! Ovom prilikom i mi čestitamo mir rođendan i želimo da uvek izgleda ovako dobro kao sada. Nataša Bekvalac sa sestrom Kristinom i ozbiljnom ekipom otputovala je na Ibicu. Kako je ovo pevačicina omiljena destinacija, ne čudi što se uvek tamo vraća. Ovaj put spojila je privatno i poslovno, pa najpre ispozirala za jednog modnog kreatora koji je prijatelj već 20 godina. Prelepe sestre Bekvalac bile su modeli i uradile sjajan set fotografija u haljinama koje su njegov rad. Naravno, ovo veselo društvo provodi vreme u svakodnevnim žurkama, plovidbi i ostalim aktivnostima koje Ibica nudi. A Nata nas o svemu tome svakodnevno izveštava na svom Instagram profilu. Bivša supruga pevača Darka Filipovića je u drugom stanju. Jasmina je na svom Instagram profilu podelila fotografije na kojima pozira u poodmakloj trudnoći sa belim plaštom koji je samo prekrivao stomak. Njihova ljubav iz koje su dobili ćerkicu trajala je 12 godina, a onda su se razveli jer ga je varala sa njegovim prijateljem. Sada Jasmina čeka dete sa novim izabranikom i na ovaj način pokazuje koliko je srećna zbog toga. Jedan od prepoznatljivih simbola prestonice, Beogradski festival piva, održat će se ove godine od 20. do 23. juna. Na tri bine nastupaće preko 30 izvođača, a grupa Beogradski sindikat proslaviće 25 godina postojanja upravo na Beer Festu. 25 godina karijere, evo obeležavamo sada Beogradski Beer Fest. Kako su osećanja posle više od 9 godina? Pazi, mi smo, kako bih rekao, presrećni što smo opstali stvarno 25 godina na okupu i što je to i dalje svi zajedno i što je to dalje taj sindikat klinački sa sve idealima, sa sve nekim snovima koji dalje postavljamo, jeli, sindikat nam je omogućio da se mi prvo međusobno družimo, to nam je najveća vrednost, da ostanemo zajedno, jeli, na okupu, a druga stvar, produžio nam je nekako mladost, znaš, omogućava nam da i dalje budemo ti neka deca koji veruju u čude, znaš, i koji se sastaju i pišu neke tekstove, prave muziku, izađemo na binu, vidimo, znaš, da je to sad već za 25 godina od onih nekih malih klubića da smo počinjali, su to sada ozbiljni stage-ovi. Tako da ove godine nam je baš drago što smo na tako velikom stage-u kao što je Beer Fest sa takvom ekipom, pogotovo taj dan, jeli, to je ono full, baš onako tvrdi beogradski dan, bez želje da uvredimo neke druge, naravno, ali Kanda, Kođa i Nebojša, Sunshine, Sars i mi, to je onako baš, kako bih rekao, ko da smo mi sad birali ekipu s kojim bismo da nastupimo, a posebno se radujemo i da upoznamo pobednika Guče, jeli, to je uvek baš zanimljivo, tako da nemam pojma, mislim, mi smo baš zadovoljni tim 21. jedva čak. Sada kada se prisjetite početka svoje karijere, da li ste tada mogli uopšte da zamislite i nastupite kakva vas karijera čeka? Ne, nismo mogli, definitivno, međutim, ono što imali smo snove, mislim, i trudili smo se, ne znam, naš, kockali smo se, naš prvi veliki, mislim, kockali smo se u smislu da smo, ono, radili stvari, prva arena pre 13 godina, koliko, 14 možda već ima. 2012. da. 2012. da, pre 12 godina to je bilo, niko nije mogao tada da zna da će se okupiti ljudi u tolikom broju, ali posle te arene, pre 12 godina smo shvatili da smo uradili nešto važno, da smo spremni za velike stvari, tako da je onaj taš od pre 2 godine bio zapravo samo nastavak te velike priče, a sad... Pazi, pre 25 godina na ta reč koju se pomenula karijera, to, brate, apsolutno nikome nije bilo u glavi. Ne mislim na Beogradski sindikat, nego mislim na ceo Beograd, vjerojatno celu Srbiju, tako da, ono, muzika je bila tad, što je nama i ostala, privilegija, velika čast da imamo šansu da se posle 25 godina i dalje bavimo, ali ono što isto ne smećemo nikad suma da je to i odgovornost naša. Kada se prisjetite svojih prvih nastupa, kako je to izgledalo i kako vam je sećanje to ostalo?
Pa to je, da ti kažem, bilo toliko slatko, to je bilo toliko loša tehnika, toliko mali klubovi, a toliko puno srce i sreća i trema. I od svega toga je ostala ta trema i ovaj, isti taj neki detinji žar sa kojim mi ovaj, jeli, nastupamo, pripremamo se. Pa da je nastup na velikom festivalu kao što je Beer Fest ili da je nastup, da kažem, humanitarnog karaktera za nekoliko ljudi negde, bilo gde u Srbiji, i dalje onako ti lupa čuka pred izlazak, tako da to je to te održava u životu, ne znam, evo, lepo je Boško rekao, stvarno Bogu smo zahvalni na tome što nam je, što nas je sve. Možete živiti tada od tog momca, da smo radi raditi neki dati posao? Pa ne, ne, nikada nismo mogli da živimo od tog novca, previše nas, mi smo zapravo, da kažemo, novac stavili po strani, ali smo dobili jednu drugu moć, a to je moć reči, jeli, jel, kada ne zavisiš od novca. Znači, svi bendovi na ovoj planeti, pretpostavljam, rade muziku između ostalog da bi živeli od toga, hvala Bogu, međutim, opet nismo dobili jedan drugi, hvala Bogu, moment, a to je taj da možemo da kažemo šta hoćemo, kad hoćemo, da, ovaj, da ostanemo, jeli, da kažemo, svoji, da ne polažemo računa nikome i da ne moramo da bežimo ni od kakve teme, da li ona socijalna, da li ona antipolitička, da li ona tema koja se tiče nas svih u ovom trenutku, ili je to neka ljubav u pitanju, je li u tom smislu smo se izborili, da kažemo, za neku svoju slobodu, a između ostalog ja mislim da koren u svemu tome leži i u tom odnosu prema novcu. Mene zanima, pre 25 godina ste bili klinci i da. Počeli ste tako šaljivo, bez opreme, bez neke ideje o velikoj karijeri, a taj isti klinički vibe ste i dalje zadržali. Koja je tajna? Vi ste odrasli ljudi, susreli ste se... Smo nezrele osobe. Nezrelost i jaki treningi. Treningi. Da, bukvalno, jaki treninzi i Boškovi, to je to. Pa nema, na stage-u kad vidim, kad krene koncert, kad vidim njega kako skače posle prve pesme, pa nema. Da. Vraćate se malo trubek. Jeste, da. Pa ne znam, to je neobjašnjivo, nema tu sad neke tajne. Samo je stvar u ljubavi i poštovanju međusobnom, znaš, mi se stvarno radujemo kad se okupimo. Pa bukvalno sinergija, eto to ono što je rekao, ono, možda ti nije u tom momentu nešto da vidiš okreš, ovaj skače, ovaj, i to, mislim, tako smo bukvalno odgovorili Crncu jednu što je došao u backstage, on je u Miami Beachu, kaže, kao, brate, koliko imate godina, kao, 40, sada, koliko smo tada imali, 7, 8, ne znam. Pa kao, kako tolika energija, ja sam rekao, synergy, man, znači, to ti je to, znači, sinergija, neko je možda u tom momentu manje energičan, neko više, ali samo se okrenuo, vidiš brata kako skače i kao, brate, ono, znači... Svako voli da vidi posle, ludake na bine. Tako je, da, to su mikrofon u ruci, moje dalabe, ne mogu ja se pravim sad odbiti. Ono što je sada aktualno, što se tiče vas, je svakako konkurs koji ste izbacili za mlade, nove talente. To možemo da kažemo nešto o tome? Pa da, i to nas je obradovalo da su već ljudi počeli da šalju. Tako i džistički, nije za mlade, ovo je za svako ko se osjeća mladi ili ko, ne samo to, nego svako ko eto voli sindikat i ovaj, hoće da se obrati nama, hoće se obrati svetu nešto povodom sindikata, da smo to ovaj, naslovili kao 16 za 25, jer povod, eto, taj naš rođen i ovaj naš nastup, ali mislim, apsolutno ko želi nešto da kaže, može slobodno da kaže, mislim, pa da. Može i da promaši temu. Pa, mi smo zaista u žiriju. Eto, mi to smo je... svi, da, u žiriju, jedva čekamo da čitamo, čujemo da je stiglo već preko 50 pričamo, tekstova i to nas je baš onako obradovalo, znaš, jer živimo u vreme kad ljudi neće više se cimaju ni oko čega, znaš, ni za što u životu, ono, radi je... Uzmeš telefon, malo prelistaš, otkukaš na nekoj društvenoj mreži šta te muči i ništa od toga. Tako da je ovo za nas još jako dobar, da. Još 16 rima, čovječe, to ti da, sad ono redova, pola da. Albuma nekom, ono, znaš, tako da... Ko zna, možda neka knjiga bude da... Da, vidjet ću, da. Toliko za ovo izdanje emisije Voca. A ja vas očekujem i sutra kada sledi naš nedeljni Best of. Vi naravno ostanite uz program naše televizije, slušajte Red Radio i čitajte Red Portal. Doviđenja!